Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli na kanal Naše Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stojmirović, s velikim zadovoljstvom i ovoga jutra trudit ću se da budem dobar domaćin, ma da kažu gledalci, da mi to nekako ide od ruke. No, šalo na stranu, mnogo ozbiljnih tema danas, dobri gosti, dobri sagovornici, tako da ako želite da nam se priključite na neki način i postavite neka pitanja mojim gostima, možete to učiniti na broj telefona 011-415-9800. Dakle, 011-415-9800. Juče sam na samom kraju jučerašnje emisije govorila da ćemo pričati danas o penzionerima, dakle o njihovim pravima, šta se to dogodilo umeđu vremenu i tako dalje, ali nešto više o tome moj prvi gost za danas, gospodin Mile Delić, penzioner. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao, hvala na pozivu. Kako ste, dugo se nismo vidjeli, nešto, možda pola godine, da li je prošlo? Prošlo je sigurno, to je bilo u pripremama za one prolećne proteste. Mi smo i dalje pripremali proteste i razne druge aktivnosti prema državnim organima, državnim institucijama, pa smo došli i do Ustavnog suda. Doći ćemo i mi do te priče ovako vremena. Sad mnogo toga se promijenilo. Penzije su vam vraćene, penzionerima, ne mislim vama lično samo, nego svim penzionerima. To sada istina, mnogi osporavaju tu tvrdnju vraćene penzije. Neki kažu samo neka vrate ono što je oteto. Pa hajde malo da preciziramo. Pa možemo reći da je odlukom Narodne skupštine da ukine zakon o privremenom načinu uređivanju i načinu isplate penzija, da je prestala diskriminacija. I onih oko 800.000 penzionera koji su bili pogođeni tim zakonom, više neće biti pogođeni, znači primaće penzije u iznosu koji im stoji u rešenju o penzionisanju. A to je jedini validan dokument za primanje penzije. Međutim, vraćene su pare toj diskriminisanoj grupi od 800.000, ali šta je greška sad, nova greška ove i izvršne i zakonodavne vlasti? Oduzeto je pravo penzionerima, odnosno zajedno sa penzionerima oduzeto je pravo i zaposlenima, jer je uveden jedan veoma čudan zakon, odnosno dopune i izmene zakona o penzijskom osiguranju, koje uvode nove termine. Dobro. To je dodatak na penziju. Šta je to? Možete li da nam... Pa da vam kažem, pokušao sam i pokušali smo ovde, pokušao sam sa drugarima u udruženju da odgonetnemo šta, ali teško je. Čak ni advokati ne mogu da nađu šta će to biti. Znači, bit će nešto, pa u smislu da kažem, ajde malo da se šalim na moravski način, pare će vi vrnem kad gi obrnem. Znači, kad se ministar seti, aha, ima, daj malo i penzionerima da se više ne bune. To je verovatno pred izbore, to je to neko vreme. Hvala vam što ste to primetili, da ne kaže, e, ovaj što stalno priča o krađi, pljački penzija, vidi se, znači, jasno je. I ne znam iz kojih sredstava će to ići. Penzije se isplaćuju prema zakonu isključivo od doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje. Znači, ovaj zakon ne predviđa nikakve promjene u, ajde da kažemo, u prihodnoj strani fonda, parama koje se slivaju u fond. On samo govori kako će, Bože moj, penzioneri imati nikad veće penzije, što je jedna besmislica, da kažem, jer te penzije ne treba da zavise od nečije volje. Nekako smo navikli danas da tako funkcionišemo. Znate, meni treba traktor, dajte tamo jedan traktor, meni treba nešto, neka domaća životinja, dajte vamo jedno. Sada da ne znam tačno šta je bilo domaća, ali znate na šta mislim. Neki bi državu, evo vam i malo države.
na primjer? Rasipamo, prosto rasipamo. To nije, ne sluti na dobro, jer ja se pitam, a pitam sve zaposlene u Srbiji, šta će njih dočekati ako njihova penzija ne zavisi od iznosa uplate doprinosa? To je do sad bilo jedino merilo. Uplatili ste toliko, vraća vam se toliko. Zaposleni nemaju nikakav motiv da uplaćuju u fond, jer ne znaju koji će biti ministar kad on dođe u penziju i da li će mu dati bilo kakvu penziju. Evo, ja čujem kako razmišljaju neki, istina, neki mladi ljudi mojih godina koji kažu, ko zna šta će biti sa penzijama kada ja budem došao u te godine. Pa mogu da radim i na crno, mogu da budem i neprijavljen. Tačno. Neću ja lično da uplaćujem doprinose i tako dalje i tako dalje. Tačno, to se stvara jedna opšta apatija. Znači, jedna opšta apatija da se niko ne odluči na bilo kakvu akciju. Nego, ono, ćuti, radi, ja ću da mislim i odlučujem umjesto tebe. I onako ste mali i sitni da bilo šta možete da učinite. I sad, nažalost, pošto puno radim na ovom organizovanju protesta, nailazimo na to da ljudi kažu, pa malo nas je, pa ovo, sve tako. I sad se setih jedne dobre misli koju je izrekao nekad tamo Dalaj Lama. Kaže, ako mislite da neki mali ne mogu ništa učiniti, pokušajte da spavate sa komarcem u sobi. Dobra izreka, dobra misla, svakako. Znači, nije bitno da li nas je malo. Dajte, saslušajte šta hoćemo da kažemo. Djelovanje je zapravo najbitnije. Da, ideje i cilj borbe, postupci, zahtevi. A zahtevi su da trenutna vlast, i izvršna, i zakonodavna, i sudska, shvate da oni, što se tiče penzija, ne raspolažu svojim novcem. To je naš novac. Penzionerski je to novac. Moje uplate za penziju su krenule 1. oktobra 70. godine prošlog veka. I svaki mjesec je išao određen iznos koji se je čuvao, bar je tako trebalo biti, u Narodnoj banci. Kako se ona zvala, to nije toliko bitno, ali je bio u vrhovnoj novčanoj instituciji u državi. I trebalo bi da je tu sačuvan i da ja dobijem odgovarajući procenat sad otkad... Da mirno dočekate vašu penziju, naravno. Možda bih ja još radio, ali zakon kaže ne može. Ima neko je telefonske veze, čujemo što kažu gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. Poštovanje. Gorica se Karabur me ovdje. Izvolite, draga Gorica. Sad nisam sigurna baš da ne bih pogrešila u predizbornoj kampanji, pošto se nažalost one mnogo više pamte nego sve drugo, jer su informacije onda jako napadne sa svih strana. Dobro. Znam da je gospodin gostavo u kanalu, na kanalu Naša. I znam da je bila gospođa, sad da li je to iz iste? Nije. Iz iste? Nije. Dragica Minić, da. Dobro, da, koja je to, mislim, jasno mi je bilo i gospodin što je pričao, ali najjasnije mi je bilo što je gospođa pričala, pošto čini mi se da ona, da li pravnik ili advokat bio. Dobro, dobro. Pitanje, mada nije pitanje za gospodina, nego pitanje za ovu vlast, a s obzirom da se rade protesti i tako dalje, šta ćemo sa novcem, oni jesu sad to povećali, šta ćemo sa novcem koji je do sad uzet, znači prvo treba da nam se vrati ono što je uzeto do povećanja, pa onda da ide povećanje. Znači, novac koji sada, to je
nekome 5%, nekome 10%, nekome 7%, prvo i ne znam kako se to reguliše, valjda, dobro, naravno, navodno su dobili najviše povećanja oni koji imaju 14, 15, 16.000 penziju, koja je zaista mnogo, mnogo mala, ali pa tek onda idu oni sa 30, pa tek onda oni... Moje pitanje je da li uopšte gospodin zna šta će to dalje da se dešava, jer ja zaista vrlo rado bih došla na proteste, sad idem opet da kontrole neke u vezi svoje bolesti, da sam i penzionisana. Da li zna šta će dalje da se dešava u vezi tog novca koji treba da nam se vrati za ove godine koje je uzimano. Puno vas pozdravljam, svako dobro vam želim i živim i zdravi bili ma gde bili. Hvala. Hvala što ste se javili. Pa dobro, evo, konkretno pitanje. Konkretno je pitanje, da. Ali imamo odgovor konkretan. Ne još, ali mislim da ćemo imati. Vidite, tu završnu reč ima Ustavni sud. Tu nema niko... Država nikad nikome ništa nije vratila drage volje. Znači, mora postojati sudska odluka. Ustavni sud je već nešto se kolebao. Da li da ocenjuje ovaj zakon, da li da ne ocenjuje, pa su nešto filozofirali, pa su četvorica sudija izdvojili svoje mišljenje, rekli ovoj šestorici kolega, ljudi moji, vi niste normalni kad tako gledate na to, dirati tuđu imovinu. Ustavni sud neće da donese ni negativno rješenje, jer bi onda mogli ići u Strasbur. Međutim, letos smo pronašli caku u Ustavu i okupili smo u jednu grupu, zamolili smo 25 narodnih poslanika koji su prihvatili da pokrenu postupak za ocenu ustavnosti zakona o umanjenju penzija. Dobro. Predlog je predat u Ustavnom sudu, tako da po članu, čini mi se, 168 Ustava, sada je Ustavni sud obavezan da se izjasni o, kako to pravnici kažu, meritumu stvari. Znači, mora da kaže zakon bio ustavan, bio neustavan. Mora da direktno da kažu. Kada to kažu, a verovatno će morati da kažu da je zakon bio neustavan, posle toga svaki penzioner ima pravo da podnese, a i obavezu prema sebi lično, da podnese tužbu, parničnu tužbu Osnovnom sudu i da traži povrat svojih para sa zakonskom kamatom. Znači, da bilo koje udruženje, savez, društvo penzionera, to niko ne može uraditi umjesto pojedinca. Dakle, svako mora da preuzme staru svoje pare, svako mora da uzme, da tuži sudu, da sud donese presudu. Naravno, neki će ići sami, individualno, neki će uzeti advokata, što je po meni bolja varijanta. Postoji, to sam čuo, postoji jedan negativan stav koji se meni mnogo ne sviđa. Kaže, jer mi imamo dosta iskustva, vojni penzioneri, morali smo se već dva puta tužiti za, da bi dobili ono što nam je zakon dao. A ovako pojedinci sete pa kažu, oni nemaju pravo na to. Neki kažu ono, pa advokati tu na nama zarađuju. Ma ne, čoveče, ne zarađuju oni na nama. Advokat je, da me ne shvate pogrešno, ali on je isto koji automehaničar. Čovjek radi za pare. Tako je, naravno. I hvala mu ako izbori za mene ono što me pripada. On će dobiti svoju nagradu, ja ću dobiti ono što mi je oteto i to je to. Da, sada kada govorimo o tom otetom novcu, koliki je to otprilike iznos? Možemo li da kažemo za ove koliko? 4 godine, jel?
Procene su za četiri. Procene su da se radi negde oko 800 miliona eura. Tako. 800 miliona eura? Da, da. To, znači, to je čistih para, da kažem. Sa kamatama to će biti i više. Dobro. Mnogo, mnogo više, jer svake kamate idu ono unazad vremenski, a to je pre 4 godine, to verujem da će otići i više, i duplo. Da. Jesu li penzioneri ujedinjeni? Obzirom na to, evo, Gorica sa Karaburme se javila pa je pomenula gospođu Dragicu Minić, koja je predsjednica, čini mi se, novog udruženja penzionera Srbije. Jeste. Sa druge strane, vi predstavljate udruženje sindikata penzionisanih vojnih lica, je li tako? Tako je, jeste, hvala. Jeste li vi ujedinjeni? Da li sarađujete? Da li kada jedni organizuju protest, drugi dođu da podrže? Ima različiti smo svi ljudi, vidite. Ima udruženja penzionera koje vrlo rado učestvuju u protestu i u pripremi i u samom izvođenju protesta. I jedno vreme smo morali da zamolimo naše kolege da se da neki dobrovoljni prilog za pripremu transparenata, boje, platna, lepka, oni okvira i tako dalje. E, tako je. I ljudi učestvuju u tome. S druge strane, imate Savez penzionera, čini mi se da je tu najmanje agilan, oni ovako vole da daju izjave za štampu. To je dobro zvuče. Da, ali to je suviše sterilno. Nema od toga rezultata. Jer moja procjena, a i slažemo se mi iz predsjedništva udruženja, da nije bilo svih ovih naših protesta. Blizu 20 protesta smo mi održali ispred raznih institucija. Da nije bilo toga, ne bi se ni MMF setio da kaže našoj vladi, vajnoj, da kaže, e pa vratite ljudima ovo što ste uzimali do sad. Sad su vam financije stabilne, sad ste ono, nikad bolje, tako bar po izjavama i bivšeg premijera i sadašnje premijerke, jel se može reći, ne znam, može, mislim, kažu da je uvek predsjednik vlade, bez obzira što je u pitanju dama, ali sad, gramatički, da, odnosno, jasno, ona, jasno. Gramatičko rodna ravnopravnost, to me dosta muči, ali ali dobro, znate, nemate nekih nedoumica. Sada, bilo je tih više akcija, ali postoji nešto što pripremate u nekom narednom periodu, pretpostavljam da razgovarate na koji način i definitivno je možda i najbolje upravo to, kada javno pokažete i podignete glas, kažete da protestujete i tako dalje. To je dalo do sada najbolje rezultate. Jeste. Kažete od izjava da baš i nema nekih specijalnih rezultata od davanja izjava. Pa što se tiče tih izjava, tu samo se, da kažem, stiče neka kratkotrajna slava. I ti funkcioneri raznih udruženja, kao i političari. I oni stiču slavu time što bit će povećanje, a nije povećanje. Nema povećanja, oni su odredili da to bude dodatak uz penziju. Ja sam u subotu počeo, danas je u subotu sam počeo da pravim sebi jednu tabelu jednu gdje ću napraviti za koji dan ovako jedno praktično istraživanje da vidimo tačno po visinama penzija koliko je ko sada po ovom zakonu dobio taj dodatak ili na penziju, ali povećanje, ne znam da je neko bilo, ovo što priča ministar Mali, da je bilo 5%, pa bit će 13,3%. Nisam stekao taj utisak, ne. Ja po sebi vidim da mi je penzija ista, da kažem, samo je prestalo odbijanje. Dobro. Ono, jer gore na čeku je pisalo
privremeno umanjenje po zakonu, toliko i toliko, i bio je upisan iznos. Toga više nema. Znači, sad je penzija po rešenju. Nisam dobio nikakvo povećanje. Ne vidite ni tih 5%? Ništa se ne vidi. Sakupio sam 2-3 ova podatka od mojih drugara i drugarica. Tu je negde povećanje, pa možda 5%, 6, 7, 8, tako nešto. Ali ne bih sad o tim, pošto... Dok se istraživanje ne završi. Nemam dovoljan raspon. Dobro. Moramo obuhvatiti ovaj raspon, kako su najavili iz vlade, između 22.000 i nešto do 38 i nešto. Pa sad tu se posebno nešto još spominje, ono 26.000 pa 34.000 i tako. Ali uglavnom ceo raspon moramo obuhvatiti da vidimo mi tačno koliko je to. Da li je to povećanje, da li je dodatak uz penziju, odakle će ići, iz kojih sredstava. Jer i ovo što smo u dva navrata posle uvođenja zakona, ono kad smo dobijali po 5.000 milostinje od premijera. Jeste bilo pred izbore ili... Samo sekundu, ovo je bilo 16. godine u novembru, a ovo drugo je bilo negdje, čini mi se, pred izbore. Jeste, zapravo se pitam. Da. Sećam se da sam prvu demonstrativno poslao poštanskom uputnicom premijeru, a ovo drugo... Nisam hteo da se ponavljam, ali sam hteo da napravim šalu. Pa sam premijeru, već je bio predsednik, njemu sam napisao ček, njemu lično. Za 5.000 dinara. Za 5.000, da. Hvala, velikodušno baš sa vaše strane. Imamo neko telefonske veze. Dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje. Da, i u programu ste, kažu mi kolege, da ste još uvek na vezi, pa ako želite možete da nam se javite. Dobro jutro. Još jednom? Da, dobro. 011-4159-8-00 je broj telefona na koji nam se možete javiti. Uvek budite malo strpljivi, minut, dva, ja ću se potruditi da vas što pre uključim u naš program. E sada, gospodine Deliću, ono o čemu smo pričali kada smo se vidjeli pre nešto više od pola godine, a što i dan danas stoji, a to je ta neka priča da su penzioneri koji su se odrekli svojih penzija predstavljeni zapravo kao heroji. Neko ih je ubedio da time što se oni nisu nešto naročito bunili, da su oni učinili jedno veliko delo za sebe, svoje unuke i svoju državu. To ovako sada kada čujete i ne zvuči tako loše. Da li to može da bude zapravo prava uteha penzionerima koji su očigledno oštećeni? Mislim da je to jedna mala obmana. Vidite, ja ne znam ni jednog čoveka lično, a stalno sam u kontaktu sa ljudima, zovu me ljudi više puta preko dana, baš u vezi toga. Ne znam nikoga lično da on kaže da je zadovoljan time, da mu je penzija umanjena. Zaista, nisam to čuo. To se može, i u to sumnjam otvoreno, to se može snimiti bilo gde na ulici i posle se prikazuje kao baš, čini mi se, prekjuče da sam video na, neću da spominjem koji je program bio, to nije bitno, ali kaže jedna bakica, pa znate što, kaže, 100 dinara nije nešto, ali bolje mi je što sam dobila 100 dinara više nego što su mi odbijali 100 dinara. I sad to deluje tako pomirljivo, tako nešto meko, tako emotivno, pa stvarno, pa što da se ne odreknem? Ma ne, treba da se drugi neko odrekne, neka se pojave svi drugi, ne samo penzioneri, koliko su se oni odrekli.
ovi kojima se plate računaju na stotine hiljada. I koji imaju više od nekoliko plata. Kao bivši ministar, čega li je bio, ne znam, ali opet ministar. I on je non stop protiv penzionera. I sa njim sam imao jednu prepirku. Na koga mislite? Mislim na juniora Krkobabića. Kad već moram da kažem. Zašto me provocirate? Ne provociram, samo pitam. Moje da pitam, vas ćete odgovarati. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. Poštovanje, izvolite. Pa znate šta, jedna laž koja, kad je ukinut zakon, rečeno je da će se na onu penziju sa koje je skinuto dodati ono sve što je davano. Znači onih 1,2 i ne znam, 1,25 ili 2 i 5% na kraju. Na kraju to je opet jedna od lagarija. Jer od toga nema ništa. Dobro. Svako će dobiti u suštini svoju staru penziju. O tome smo, da, upravo i pričali. Je li tako? Upravo to. Znači, to je, ako, da budemo jasni, sve vlasti su se ostrvile na penzionere. Svojevremeno, Matkovićka je se hvalila da ona uštedila državi ne znam koliko milijardi, jer je sa onih 10-godišnjeg proseka prešla na ceo radni staž da se upoređuje cena. Ja sam verovatno jedini čovek u ovoj zemlji koji imam podatke o kretanju deviza. Otkad je ustanovljen paritet deviza, je automatski i svoj lični dohodak sam izračunavao u markama i u dolarima, a mogao sam i u švajcarskim francima, ali to jednostavno nisam uradio. I recimo, u momentu kad je napravljen jedan presek, kad sam bio bez prikraju staža, onda još uvek to Matković nije bilo u toku, ja sam trebao da imam osnovicu za penziju ondašnjih Deutschmarka, oko 1350 Deutschmarka. Međutim, kad su ovi meni, ja sam to preko nekih veza dobio koliko će moja kao penzija biti za godinu, dve, tri i tako dalje, i dobio sam ne onih 85% koliko je bilo rečeno kad sam ja počeo da radim, nego je bilo negde 18%, oni su malo rotirali cifre, mislim, i tako dalje. Prema tome i ovo sad konkretno. Više puta su političari rekli da će na penziju sa koja je počela da se skida, da će na to biti dodata sva ova povećanja koje su oni umeđu vremenu kao dali. Međutim, postavljeno za to je da je to također jedna od 90% lagarija koja nam se procura. Dobro. Eto liko. Imate neko pitanje? Nemate? Pa znači šta, sve je meni jasno. Jedino, ustavni, mislim da bi trebali da blokiramo ustavni sud, da im ne damo da izađu iz tog ustavnog suda za nedelju dana, nek pocrkaju tamo, kad su takvi. Dobro, ne moraju baš da to što ste rekli, ali... Nek pocrkaju. Da ogladne. Zbog penzionera umrlo umeđu vremenu zbog ovog njihovog. Da. Oko 90.000. 90.000 penzionera. Ništa, pozdravljam vas. Neće dočekati... Samo napred, znate šta. Hvala. Čuvati zdravlje i terati ih do Boga i gotovo. Dobro, hvala što ste zajavili. Još jednom da ponovimo, čekajte, 90.000 penzionera neće dočekati... Ovo poravnanje, da kažemo, ovo vraćanje, ukidanje zakona i neće dočekati mogućnost da im se vrati ono što im je oteto. Da. Tako, gospodin Deliću, kada se gospodin javio i rekao sve vlasti su se na neki način ogrešile penzionere, klimali ste glavom, da? Da, jeste. Jeste, jer svako je na neki svoj način pokušao da napravi nešto novo. A to je meni bilo smešno, jer ima ona narodna poslovica koja kaže... novi mesar podrep kolje, što je zaista besmislica, jel? On hoće da napravi nešto novo, nema veze da li će to biti lošije. Dobro. Bitno je da je to on napravio. I onda šta napravi? Gore. Jer su se osnovice za iznos penzije menjale. Što reče gospodin, ministarka je odlučila da uštedi državi. Ma nemoj da štediš državi, to nije državno. Što je ogromna greška, da ja čak stičem utisak da se to namjerno čini.
Fond penzijskog osiguranja nije državni. On ima veze sa državom, kako ja to vidim, samo toliko da država preko Ministarstva financija i financijske policije gleda i kontroliše izvršenje obaveza uplatilaca, obaveznika uplate doprinosa, da li oni redovno uplaćuju i ako ne uplaćuju da se vidi zašto, da ih natera da se to uplaćuje. Najbolje bi bilo sistem koji je pre 10 godina u Beogradu važio kod ovog Infostana. Dobro. Infostan je imao otvorenu kako se to kaže, prijavu u sudu, čini se u 4. opštinskom sudu. Stalno je otvorena tužba. Ako neko ne plati, recimo, 3 mjeseca, 6 mjeseci, ne plati Infostan, one zbirne sve, oni samo pokrenu i sud donosi rešenje, presudu, obustavlja mu se od plate, od penzije i tako dalje. Inače, obesmišljeno je čemu služi, recimo, obrazac M4, koji svaki poslodavac mora da popuni i odnese u fond PIO. Kako je besmišljeno? Pa zato jer on ničemu ne služi. Preko njega se ne kontroliše da li taj isti poslodavac uplaćuje doprinose i zašto ne. Jer čaršijske priče kažu da su u Srbiji najveći dužnici fondu PIO Elektrodistribucija, odnosno EPS kao sistem i grad Beograd. Sad vi zamislite kolika su to dugovanja. Jasno. Nepravda koja je učinjena prema fondu, izvinjavam se, možda malo skrećem sa teme, pre kojih 5-6 godina Simpo Vranje, čini mi se, napravio je neki strašni dug prema fondu PIO, 600 i nešto miliona, jel? Vajna vlada je donela odluku da taj dug oprosti Simpu i da ga pretvori u svoje akcije u Simpu. Pa čekajte, nema logike. On ne duguje vladi, on duguje fondu i treba to sukcesivno da razduži kod fonda da bi fond imao para za penzije. U stvari, ja stalno govorim fond, a tako sam protiv tog naziva, zato jer mislim da on nije pravi fond sve dok ne bude imao svoju skupštinu. Skupštinu fonda koju će činiti svi zainteresovani. Pre svega penzioneri, onda zaposleni koji treba da grade taj fond, drugo poslodavci i jedan od važnih stubova, to je imovina fonda. Banje, nekretnine. Fond ima fantastične, to su hiljade i hiljade, možda čak i desetine hiljada kvadrata nekretnina koje bi mogle da se iznajmljuju po tržišnoj ceni. I da se na taj način doprinosi. Tako je. A da ne kažemo jednu veliku krađu koju je izvršila vlast, izvršna vlast, jer nije uplaćeno ništa od privatizacije. Prema prvom zakonu, u fond PIO je trebalo da ide 20% od svake privatizacije. Posle je to smanjeno na 10%, ali nikad nije u praksi zaživelo. Da je to zaživelo, fond bi poslovao na principima privrednog subjekta. Mogao bi da kaže imam taj fond para, nekretnina, prihoda, sve, mogu da finansiram. Kako je mogao nekad? Puna su usta bila priče da su od fonda pozajmljene, jel? Ali nisu vraćene, pare da se završe deonice autoputa, da se završi Sava centar, da se završe
još neki objekti. Sad još u samo centru struja da se plati isto iz fonda. Pa, nije samo to. Imamo nekog na telefonskoj vezi. Dobro jutro, dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Izvolite. Pa evo, povela se diskusija oko penzija. Jeste. Taj vaš gost je izgleda ima mnogo podataka. Dobro. Ne znam da li odakle je to dobio i da li je sve to u redu što priča. Dobro. Ali na našoj televiziji je moguće sve. Može čovjek da kaže i ono što možda nije tačno ili nema podatke i tako dalje. Dobro. Ne kažem konkretno za njega, nego uopšte. Dobro, slušam vas. I ja sam u penziju otišao, na mom slučaju, pričam. Otišao sam 2005. godine. Dobio sam penziju po zakonu, naravno, imao sam onako osrednju platu, inače visoku stručnu spremu imam. Kako je bilo, 10 godina najboljih za vreme radnog staža, kolika mi je bila plata. Pa onda onaj procenat i tako dalje, izračunali su, dobio sam penziju. E sada, kad je došlo ovo umanjenje pre 4 godine, negde su mi odbijali oko 8-9%, otprilike tako. Dobro. Sa ovim povećanjima, 2-3 puta što je bilo, ono minimalno, ja sam otprilike dobio isto koliko sam imao kad sam otišao u penziju. I sad sam dobio povećanje negde oko 9%. Prema tome nije tačno da nema povećanja. Dobro. Ja ne znam, ako je sa mnom takav slučaj, verujem da je i sa ostalima takav slučaj. Možda je neko dobio manje, ali ako se kreće od 5, odnosno za najmanje, pa onda se ide 7, 8 do 13%, verovatno da oni koji imaju najveću penziju da su možda dobili nešto manje, umanjenje sa povećanjem penzije. Dobro, ali nije tačno da nije dobilo su povećanje. Dobro. E sad, priča o fondovima penzijskim. Penzijski fondovi u celom svetu su najjači fondovi. Ali to nije vlast ova kriva što nema tih penzijskih fondova kod nas. Jer je neko uzeo pare. A to je uzela prethodna vlast. Koja? Da li prva, druga? Da li za vreme Miloševića ili za vreme Koštunice ili za vreme Tadića? Ali pare su uzete. Ova vlast nije kriva za te fondove. Dobro. I nemoj sada da svaljujemo sve vlast. Ona je kriva, a niko se nije bunio za vreme Koštunice i Tadića. Dobro. Je li imate vi neko konkretno pitanje ili ove konstatacije? Konkretno pitanje da nije tačno, da nije došlo do povećanja. To je konstatacija, dobro. Pa konstatacija, na onu penziju koju smo imali. Dobro, dobro, čuli smo vas. Dobro, hvala što ste se javili. Evo ovako, što se tiče naše televizije, ja tu prosto moram da vam odgovorim. Obzirom na to da smo mi televizija, a ne sud ili sudije i tako dalje, da određujemo ko šta govori i da li je to što neko govori istinito ili ne, ja sam ovdje, govorim u svoje lično ime, da postavljam pitanja, gosti su tu da odgovaraju, a gledalci su tu da procene hoće li nekom verovati ili ne. To je što se tiče naše Balkan televizije. Sad što se tiče vas, odakle vama sve te informacijama da vi niste izneli ništa što nije poznato? Jednostavno pratim sve. I to pratim ove novine koje su malo strožije prema vlasti. Drugo, fond svakog mjeseca izdaje svoj časopis, zove se Glas osiguranika. Besplatan je i može se uzeti u svakoj filijali fonda i u njemu ima masu podataka. Zatim u sajt, jel se zove sajt valjda? Sajt jeste. Fonda se može ući, postoje delovi sajta koji su javni, slobodni, možete da pogledate. Meni je žao što nisam poneo, postoji jedna tabela iz novembra prošle godine gdje je fond prikazao procentualno koliko ima penzionera, recimo, čije su penzije do 10.000, pa od 10 do 20 i tako.
da smo to prikazali, gospodin bi se iznenadio jako koliko mnogo mi imamo penzionera sa veoma niskim penzijama. Dobro. Jako niski. Znači, ti podaci postoje u masu izvora, mogu se dobiti. Dakle, koga interesuje, taj može da pronađe. Da, pa pogotovo ljudi koji su vešti sa internetom, ja nisam baš, ali imam drugara koji jesu, pa kažem, kad nađeš nešto simpatično, pošalji i meni, da vidim i ja. Jasno. I ono što je gospodin također pomenuo jeste, zašto kažete da nema uvećanja, a zapravo, evo, on kaže, ima 9%, niste tvrdili da nema, rekli ste u vašem slučaju da je tako, ali također ste rekli, ja dobro pamtim što ko kaže, također ste rekli da još uvek niste priveli kraju to vaše istraživanje i kada bude bilo, da ćete... Tako je, evo, da se setim samo jednog podatka. Može, pa dok ćemo gledati. Jedna drugarica koja ima penziju 36.000, dobila je povećanje 2.200 dinara. Dobro. To mi je poverila ovako, evo kaže, znam šta radiš, pa da imaš konkretan podatak. Dala mi svoj listić penzijski. Znači, na 36.000... 2.200. Dobila je 2.200. To je konkretan podatak. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan, Milutin, pored telefona penzioner. Izvolite, Milutine. Ja sam 2014. otišao sa penzijom 34.500. Dobro. I sa ovim povećanjima izašao sam ove godine negde 30.500, ali to je pisalo gore na izvodu. A dole po zakonu imao sam umanjenje oko 2.500. Sada, kako je trebalo to povećanje, ja sam mislio da će na te 34.500 2014. biti neko povećanje. Međutim, oni su samo meni vratili na 37.500 i znači prvi deo sam dobio 18.750. Znači, nema nikakvog povećanja. Samo toliko. Na odnosu na ovoga čoveka što je rekao da je bilo neko povećanje. Malo čas, dobro, dobro, dobro. Znači, ja sam samo na izvodu sad dobio, vraćeno mi na 37.500. Jasno, o tome ste vi govorili. Dobro, dobro, hvala što ste se javili, Milutine, pozdrav za vas. E sada, da nemamo još baš mnogo vremena, a volila bih da se osvrnemo i na upravni odbor, fonda, ali tako? Tako je. On sada ima... Sedam članova. Raspušten je stari upravni odbor 2012. godine, ako se dobro sećam. Mislim da im je to bila jedna vrsta kazne, što su dali ovlaštenje jednom advokatu da pokrene postupak pred sudovima da se fondu PIO uknjiži njegova imovina, odnosno konkretno da se uknjiže banje koje su po svojoj, da kažem, prirodi, odnosno uvek su bile vlasništvo fonda PIO i iz sredstava fonda PIO su izgrađivane, možda nije baš potpuno, ali neki deo, udeo vlasništva se uvek može sudski ustanoviti, to ustanove stručnjaci vrlo lako. Dakle, taj upravni odbor koji je imao 21 člana, po 7 iz 3 zainteresovane strukture, je jednostavno raspušten odlukom vlade Srbije, tako da je osnovan novi upravni odbor koji ima 7 članova, a od tih 7, 4 člana upravnog odbora daje vlada, tako da je preglasavanje uvek moguće i uvek se može doneti odluka koju vlada preporuči. A žalosno je, ja mislim malo pre što sam spomenuo, zaključak kojim vlada ovlašćuje Agenciju za imovinu Republike Srbije da može izvršiti procenu i prodaju banja. Samo jedna banja je izuzeta. Ne sjećam se koja. 26 banja ima. 26 banja, to je imovina ogromna. I mogla bi da bude prihod za fond, a ne da tamo kukumavčimo iz budžeta, pa da nam posle ministri financija prigovaraju
da kao bivši ministar kaže ja to više ne mogu da istrpim, da učestvuje sa nekim ogromnim procentom u finansiranju fonda PIO. Neka se fond sam finansira iz svojih sredstava. Pored toga, možda ne bi trebalo da kažem, ali čim ima dima, znači bilo je vatre, makar nekad. Potrebno je da državni revizor uđe u fond PIO i da izvrši detaljnu reviziju i prihodne i rashodne strane para u fondu. Da se zna ko nije doneo pare u fond i ko ih je pogrešno trošio. Da se ne bi svi, bezmalo nisu baš svi, ali političar kad god, ministri naši, kad god imaju priliku, oni pričaju o penzijama. I to im je, ispadao smo mi penzioneri, glavni reklamni plakat, pogotovo pred izbore. A dobit će on povećanje, bit će povećanje i tako dalje. Da, napisao sam ja u jednom pismu, to je objavio jedan časopis, ne znam, novine dnevne, jel smijem da kažem koji su, to je danas. Naš danas. Gle čuda danas. Napisao sam da našem i predsjedniku vlade i ministru da se ne bavi on više tim penzijama. To je posao Dragane Kalinović. Gospođa Kalinović je direktorka fonda PIO. I ona treba da kaže penzioneru jedan, para ima toliko i nema za penzije, treba da nas pomognu. Nje nigde nema ni čuti. A ona je gospodarica tih para. Treba da raspolaže, ja vjerujem da ona to umije, samo neka je puste da radi svoj posao. Svoj posao, naravno. Tako se je dobio najbolje rezultate, da svako radi svoj posao. Vas da bilo i bit će. Dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav gostu i vama. Ne slažem se sa onim prethodnim jednim slušalcem koji je rekao da je imao dva povećanja sa 1,5%, a oduzeto mu je 9%. I sad kaže, meni je izjednačeno. Kako mu izjednačeno sa 2-3 povećanja sa 1,5%? I vidim da on ne zna gde je trošen ranije i ko je trošio taj PIO fond, jer poznato je za vreme starog Krkobabića da je formiran JUL iz fondova, partija JUL formirana iz fondova, to zna najbolje jedan od ministara sad, on je bio potparol tada JUL-a, formirana je partija JUL i to je utrošeno u ratne svrhe. Taj fond je još onda načet i onda je trošeno nemilice, pa posle su trošili svi koji su dolazili na vlast, tako da prethodni vaš slušalac nije u pravu kad kaže potrošili su žuti. Nisu žuti potrošili, nego i danas se isto tako raspa, jer vidimo da je iz familije Krkobabić i danas uticajan ovaj Milan Krkobabić, koji ne znam šta sedi on tamo i šta predstavlja, a on ne predstavlja penzionere. Vrlo mnogo ih je oštetio. Hvala. Hvala vam što ste se javili. E sada, hajde da se dotaknem i priče o Krkobabiću, ali veoma kratko. Da li on zapravo predstavlja interese penzionera na pravi način ili ne? Vrlo jednostavno. Po meni ne. Po meni ne, jer on je predsjednik partije Udruženih penzionera Srbije. To je politička partija i to treba da se odvoji od penzionera, kao i svaka druga. To što oni imaju penzionere u nazivu, to je druga stvar. To je samo jedna mala sitna, ili može se reći sitna pokvarenost, onako, da bi bili prijemčivi za tu ogromnu populaciju.
To je milion i 700 hiljada. Milion 716 hiljada po posljednjim podacima. To je iz glasa osiguranika. Dobro. S tim što on ne zastupa te ovako u maju 15. godine, znači neposredno posle posle umanjenja penzija, mi smo organizovali protest, naše udruženje i udruženje sindikata penzionera Srbije. Posle tog protesta gospođa Olivera Kovačević sa državne televizije je htjela da bude korektna, pa je pozvala u svoju emisiju, ono, čini mi se, već se tad zvala ono Da, možda ne, ili neki raniji naziv, ne znam, i pozvala je predsjednika udruženja sindikata penzionera Srbije, bivšeg predsjednika, počasnog, Miću Jasinovića, pozvala je Momu Čolakovića iz PUPS-a i Miroslava Španovića iz pokrajinskog udruženja PUPS, da, iz pokrajinskog odbora, tako nešto. Dobro. I svesrdno pomagala ovome Španoviću da dokaže kako je to, Bože moj, prava mera, kako ne bismo imali penzije u narednih godinu dana da nisu tako smanjili i tako dalje. I Momo Čolaković se tu držao ono i bi i ne bi, a Olivera i Španović su Miću, da tako kažem, tako sam i napisao u pismu gospođi Kovačević, smazali ga kao meze, što je krajnje nekorektno. Ako već se zove nekoga da nešto kaže u ime penzionera, onda treba zvati ljude koji rade nešto, ne koji se deklarišu. Od njih nema nikakve koristi ako se samo deklarišu da su oni penzioneri, da su oni udruženje, da su za boljitak, za bolji život penzionera i tako. Od toga nema ništa. Mi smo organizovali, izvinjavam se, nekoliko tribina da bismo informisali penzionere o problemima. Na jednoj od tribina se pojavio advokat koji je rekao ovako: gospodo penzioneri, ako hoćete da vratite svoje pare, vama su ostale dve stvari, ulica i sudovi. Jer za ulicu će čuti i u Evropi, pa će Evropa naterati ovu vlast da postupi korektno prema ličnoj imovini, i drugo, preko suda ćete najlakše otići u Strasbur, a tamo ćete doći do prave pravde. Je li to zapravo istina? Vidite, ako to kaže jedan vrhunski advokat koji dobiva parnice što se tiče imovine, onda ga treba poslušati. Ne mogu da slušam Krkobabića koji, kad ja vratim predsjedniku vlade 5000 demonstrativno, a on mi poruči sa, kako se zvao tad, sajam za penzionere, festival penzionera u Novom Sadu, on mi poruči da se za 5000 može kupiti 100 kila krompira, 100 kila kupusa, metar drva i tako. I onda jedna vaša koleginica sa jedne televizije isto pita mene: hoćete da odgovorite Krkobabiću? Pa sam mu rekao da ja neću krompir, da bih ja uz krompir i malo mesa. A neću ni kupus, ja bih uz kupus malo i slanine. A neću da se grejem na metar drva, ja bih da se grejem na dugme kao i on. Nije on ništa bolji od mene. Tako je. Tako da, što se toga tiče, ja sa njegovim radom nisam zadovoljan, mislim, prema penzionerima. Onaj drugi deo, to ja niti pratim, niti poznajem, ne mogu, grešim dušu, ali što se tiče penzionera, na kraju krajeva,
da je hteo da zaštiti penzionere, pozvao bi vlast da ne izglasa zakon o umanjenju penzija i drugo, dobio je poziv naš da njegovi poslanici učestvuju u ovoj podnošenju predloga u Ustavnom sudu. U onih 25, je li tako? Jeste. Uh-huh. Da, ali nije. Nisu. Da. Čak su nas neki izigrali. Prvo pristali, pa posle odustali. Pa videli, kad su, ono, hoćemo i mi da igramo, ko je to rekao? Činim se Dejan Savić, ovaj vaterpolo selektor. Kaže, pristao si da igraš utakmicu u vaterpola, sad se žališ da je voda hladna, pa nemoj. Ili da ne znaš da plivaš. Tako je. Da. Hvala gospodine Deliću na izdvojenom vremenu. Ja se nadam da smo uspeli malo da razjasnimo penzionerima zapravo o čemu se radi, ali nastavit ćemo razgovor nekom drugom prilikom. Svakako ćete biti radoviđen gost u ovoj emisiji uvek. Hvala najlepše. Mislim, volim da saopštim neka saznanja, pogotovo što se tiče svih nas. Sada ne samo penzionera, sada nam je ciljna grupa zaposleni. Zaposleni, nemate čemu da se nadate ako ne sklonimo ove dopune i izmene zakona o PIO. Jasno. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Poštovani gledalci, u nastavku slede vesti.